ulica gladnih, objekat koji radim i koji sam obećao ću raditi, to je Kobaja Grand. Idemo da vidimo šta imaju od menija i da uzmemo crvenu kobasicu sa sirom. Kao što vidite, trenutno je 3 sata popodne, nema prevelike gužve. Godišnji odmori su u toku. Čak od šiša ima samo 4 ljudi, što je nezamislivo za njih, ali eto. Pored Solunca, Kobaja Grand. Evo ovdje što imate trenutno, ovo su vam cene. Otprilike meni, ja sam uzeo ovu crvenu sa sirom, a vi imate i druge. Da bi vam pokazao kako sve ovo izgleda, Kobaja Grande. Ovo je ta njihova specijalna kobasica. Naravno, ja volim uvek da isečem, da vi možete da vidite sastav i sve ostalo kako to izgleda. Evo, krenut ćemo odavde, ajde uzet ćemo malo jedan deo samo da isečemo. Znači, ovo je crvena kobasica sa kačkavaljem, kao što vidite. Evo ovako, pa ćemo nastaviti sada dalje sa videom. Znači, Kobaja Grande. Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Najavio sam ovo pre još 2-3 mjeseca ću doći u ulicu Glavnih da probam. E sada, ono što je vrlo bitno na početku, samo da kažem, ovo je mala porcija, 350 dinara. Imate veliko od pola metra, one 550. Za one ješnje koji mogu da pojedu pola metra, 550 dinara. Vidjeli ste veliki izbor. E sad, ono što je vrlo bitno, ja sam se ovaj put opredelio recimo za da stavim susam, ja volim susam salatu, stavio sam to i na preporuku gospođe koja radi stavio sam njihov izbor kao salatu, to je luk, neki upražen luk sa senfom. Kaže žena da je to nešto što je fantastično, to je to. Ovo je kobasica sa sirom, znači crvena kobaja sa sirom. Eto, to je kratko objašnjenje šta i kako i sad ćemo da vidimo. Ovo što mi je rekla za ove luk i ovo, ovo je stvarno dobro. Prvi put probam ovo, nisam probao generalno taj sem sa ovim, ali ovo je jako dobro. Ovo je stvarno dobro. E sada, normalno ovo je dok sam ja došao do kući, tako dalje, vi možete tamo imati ispred stolići gdje možete sedeti da jete, pa to bude toplije mnogo. Ovo je njihova kao neka kifla, liči mi na bavarsku, kao bavarska kifla. U tom stilu je pravljena, lepo kvaliteta, lepog ukusa. Što se tiče same kobasice, dobro. Dobro. I da vam kažem da ima kačkavalja, vidi se kačkavalja unutra. Lepo je. Ovo je okej obrok za 350 dinara, to je to, to ne možete proći, ti nije. Imaš za 300-350, zavisi te što jedete, ali generalno to je ta cena sad. Sve se kreće oko 3 evra. Nažalost, poskupila sve, pa tako i ovo. Kobaja Grande. Dobre. Nisam ovo jeo. A prošao sam milijon puta, iskreno vam kažem. Evo. Sa strane, to je taj luk sa senfom, prepržen luk, zanimljivo. Čak možete staviti i više, ja sam prvi put malo probao, ne znam šta je, ali sljedeći put ću mojim jeo obavezno više ovoga da bude pikantnije. Kobasa ovo što nije ljuta, to je najzanimljivije. Dimljena je i pečena je vrhunski. Odlično, odlično. Dobre, preporuka za kobasa.
Kobaju Grande, probajte kod njih ovo, ovo je dobar obrok. Ovo je stvarno dobro. Jeo sam ono... Skadariska, sećite se Kobaja. Oni ljudi odlično to rade, isto imaju. Domaća proizvodnja. To je, što ja kažem, sa one reke, sa one strane Save, a s ove strane, ova Kobaja sam, koju sam probao trenutno, je dobra. Verujem da ima još mesta na koje može se probati dobro kobasica, ali ovi su odlični. Evo šta. To je to. Ali Senf, Senf je objasnija. Neverovatno, Senf sa luku. Upoženi luk, mislim. Ali dobra fora, imate tamo i ljuto, imate svašta nešto. Jeste kifla bavarska, sad provaljam po ukusu. Kad jedan samo kiflu, onda vidim da je bavarska, jeste. Eto, dragi moji, još jedan lokal, još jedan proizvod. Definitivno, u ulici gadi sve što probate, sve mora da bude dobro. Nema tamo greške, to je to. Ima ljudi kažu, brate, ti samo hvališ, pa šta ću kad ne razim dobru hranu? Nešto ne kažem, mu kažem nešto loše, kad je nešto dobro. Ovo je stvarno dobro. Probajte. Ja ću nastaviti sad polako dužijom. Vama želim prijatan dan. Naravno, danas je što više ovde. Zapratite, lajkujte, hvala vam puno svima. 22. ili 3. reći vam tačnu datu, ne mogu setim, pozvan sam na otvaranje prodavnice Svetofor. Vidjet ćete nešto novo, tako da ćemo otići da ispoštujemo. Veliki pozdrav i svako dobro vam želim. Prijatan dan.